Kako si nam Tamara? Predivno, stvarno se prelepo osjećam. Jedva sam čekala da, što se kaže, malo se korona smanji i da malo krenemo da živimo normalnim životima. Tako da jedva čekam ovaj rođendan, priča se o njemu već mesecima. Dobro, šta ste se nešto dogovarali sve zajedno? Da kupujete ili svaka došla sa poslednjim poklonom? Pa ja se nisam dogovarala ni sa kim, ja sam došla sa svojim drugarom i zajedno smo kupili poklon, tako da poklon i cveće, mislim da je dovoljno. Mi smo taman mislili novi dečko. Nije, pa mislim da je on svima već poznat, to je neuspeh Džokeru, ne znam da li znate, Nikola je tu. Nikola ne znam da li želi da nam se pridruži, ako želi možda da dođe, ne znam gde. Nema veze, sve u svemu, mislim da svi znaju da je to moj prijatelj, najbolji još od osnovne škole, tako da ja se sa dečkom ne pojavljam, to znate. Aleksandra, prošle godine imala iznenađenje u vidu Mihajla Šaulića i tad je krenula kao, jel misliš da ćemo večeras da upoznamo novog Zeta? Ne, novog Zeta nema, ne još uvek. Evo ja vam otkrenam tajnu, nema ga. Dobro, ona je rekla da ćete ju vi naći dečko. Jel imate nekog u planu? Ja sam je našla, ali ona se nešto femka. Dobro, vidjet ćemo polako. Ja sam je našla bombončica. Pa, ne možemo da znamo čime se bavi, kako ne, izgleda, visina, ne, težina. Mogu samo da vam kažem da je lep. Jel dovoljno? Dovoljno. Eto, to je dovoljno. Nemoj da li je lep, nego li pošten lep. Čovek. Pa da, pošten. Jel je voli pošten? Rekla bi. Pa ne voli, ne može još da je voli, čak i tek trebamo da ih upoznamo. Od provodađije to tek treba da sprovedu delo. Ali mislim da je dobar momak. Ti tražiš Aleksandri, ali to znači da ona traži za tebi ili... Meni nema potrebe da se traži. Oho, šta to znači? Šalu na stranu, nema potrebe da se traži. Ona je prešla na delfine. Da, ja sam u ljubavi sa delfinima. Šalu na stranu. Kakav si kratka sa nastupima? Kreće, već imamo zakazano, evo pričam do duše u svoje ime, imam dosta zakazanih nastupa, već je to počelo lagano da se odvija, ja se samo nadam da nas neće opet nešto iznenaditi, zatvoriti, preduhitriti, ali stvarno je već krenulo i već je ceo, rekla bih, jul popunjen, ne znam za jun jer se još uvijek ništa ne zna, ali sve ostalo je popunjeno. Pre neki dan si na Instagramu postavila sliku sa Sašom Popovićem, javno si mu se zahvalila na svemu, šta bi mu sad i ovom prilikom poručila? Isto što sam napisala i na slici. Mislim, to je čovjek stvarno koji je učinio mnogo za mene. Počeo od tog takmičenja što je verovao u mene, a nakon toga je to sve prešlo u neko porodično prijateljstvo. Tako da, hvala mu. Samo hvala. Jedno veliko hvala. Za koju pesmu ćeš proširiti repertoar? Šta je ono što misliš da će biti hit ovog leta da se... Ubacila sam mnogo novih pesama, ali ja moram da kažem da sam odlepila na pesmu od Tete Irović Hajde. Ne znam da li ste čuli, ja sam toliko odlepila da ja mislim da sam ja nabila 100.000 pregleda i definitivno će to biti jedna od novih pesama u repertoaru. Ali obzirom da smo stvarno imali puno vremena za vežbanje, vežbala, ubacila neke nove pesme, tako da jedva čekam, eto, prvi neki nastup. Je, baš pre neki... Majko rođena, što mi ne kažeš? Što mi ne kažeš? Nisam ni primetila, izvini, malo ova haljina klizi. Nije ništa novo, sve je po starom. Što je, delo je kao da je novo. Pa, vešto se krilo. Šalim se.